Ovo je predstava. Aplauz da čujemo. Ovo je predstava o Zlatokosi, 3 medveda. Ovo su 3 medveda, tata medved. Mama medvedica i? I Dunda. Medvedić, Dunda je. Oni su skuvali ovsenu kašu. I? I malo se prosjetali i dasla nije to ova To je Zlatokosa, je li tako? Ovo je Zlatokosa, ima žutu kosu. Jao, ovsena kaša. Ovo sam uvek voljela, probat ću ovu, pa probat ću ovu. Jao, ovo ću da pojedem. I? Idem sada da spavam. Ovaj krevet mi je veliki, ovo je isto veliki. Ovaj treći ću da zaspim. Ajde sad ti budi 3 metra. Vraćaj se. A ti uzmi ovog, zato su... Jo, ko je to jeo iz moje čilije? Iz moje čilije. Ja sam iz moje čilije, neke čilije, nakon moja, sve mi je ponija, nije samo ni probao, samo mi je sve pojao. Ko je ležao u mom krevetu? Ko je rezao na mom krevetu? Još staje rezi, ali neće da ustane. Joj, izvinite, nisam htjela da pojedem vašu kašu. Nisam, izvinite. Ne, polomila sam. Jao, izvinite što sam polomila stolicu, nisam htjela. Ajde sad mene. Ja sam kako? Nema veze. Ajde da se igramo. Ajde, jupi! Igraju se. I tako su se Zlatokosa i Dunda isprijateljili. Kraj, aplauz. Poklade se igračke i sad i mi. Bravo. Ajde i mi da se Ajde. pokrenemo. Ajde. I mi. Čekaj, izađi ovamo. Pa izađi da vidi i nas. A glavni glumac se sakrio. Pa izađi slobodno. Bravo. Eto, bravo.